Poštovani gledalci, dobroveče. Danas negde posle podne, tačnije negde između 14 i 15 časova, nam je direktno iz Strasbura i to iz usta gospodina Olija Rena saopšteno da smo dobili pozitivnu studiju izvodljivosti. Šta smo sve radili da bismo došli do te pozitivne studije izvodljivosti? Ko je šta dobio, ko je izgubio, ko je iz toga izašao kao pravi pobednik, a ko nije izašao kao pobednik, koje su lomovi sve doživljeni u društvu? Šta ćemo morati sve da uradimo da bismo došli do onoga što je cilj, to je ulazak u Evropsku uniju i da budemo ravnopravni članovi Evropske unije? O tome ćemo često razgovarati sa našim gostima, pa da ih i predstavimo. Sa moje leve strane je ministar u Vladi Republike Srbije, gospodin Zoran Stojković. Gospodine Stojkoviću, hvala što ste došli. Hvala vam što ste me pozvali. Kažite, kako je vama ovo danas izgledalo kada ste čuli od gospodina Rena da smo dobili tu pozitivnu studiju izvodljivosti? Jeste se vi iznenadili, jeste vi to očekivali? Nisam. Ili šta niste? Nisam, niste se iznenadili ili niste očekivali? Nisam se iznenadio, a očekivao sam tako nešto, jer prošle nedelje sam bio u Helsinkiju na konferenciji ministara pravde evropskih zemalja. I otprilike takvo mišljenje su i tamo provejavala, tako da sam ja znao da smo mi uradili ono što je zaista potrebno, pogotovo govorim o mojoj oblasti, čak je rečeno više nego što se očekivalo. A kažete, koja je to vaša oblast? Pravosuđe. Pravosuđe? Pravosuđe. Da li potpada po tu, ako se kaže negde da je pravo najšira oblast koja pokriva danas zemljinu kuglu, jer ništa ne postoji što pravo nije regulisano od prerođenja u toku života i posle smrti, to bi značilo da put u vašu oblast bi moglo mnogo što šta da se svrsta. Moglo. A u ovom slučaju ste uzeli konkretno šta? Ocena je jako dobra. Kaže se na zakonodavnom planu oblasti pravosuđa i državne uprave je urađeno, kažem, čak više nego što treba. Stoji činjenica da ima još obaveza koje treba da uradimo. Ja sam to već rekao po strategiji koja je prihvaćena veoma dobro o reformi pravosuđa i strategije o borbi protiv korupcije, ima još određen broj poslova koje mi moramo da uradimo. Pre svega da učvrstimo pravosudne organe, a zatim, Boga mi, kadrovski da ih ojačamo, da oni budu zaista efikasni i da daju onaj rezultat koji se od njih traži. Da. Kažete, da li ste imali i malo sumnje možda danas da možda nećemo dobiti pozitivnu studiju izvodljivosti zato što general Pavković nije u Hagu, a to je bio jedan od uslova? Pa nije to bio jedan od uslova. Rečeno je da mi treba da našu obavezu prema međunarodnoj zajednici ispunimo i konstatacija je bila da je u velikoj meri postignut napredak. Ja sam danas čuo gospodina Oli Rena koji kaže čak i da je manje urađeno gledajući sferu državne uprave, politike i pravosuđa, da bi to bilo dovoljno da se da zeleno svetlo. Je li vas obradovalo ovo danas što ste čuli? Kako da ne? Ne kao člana vlade, da se razumemo. Vlada je obavila jedan posao koji je od interesa za celu državu i ceo narod. Sve te priče, da je to prvi korak, jesu tačne, ali imaju izuzetno značaj. Vi ne možete napraviti drugi korak ako nemate prvi. A da li vas je zabrinulo ovo što ste danas čuli? Ne. Obaveze moramo. Znači, to što znate šta sve trebamo još da uradimo... I tačno se zna. Da? Mi smo i dobili onaj program. Govorim se sa aspekta ono koje mene interesuje. 56 propisa bitnih treba da donesemo, dobar broj u oblasti reforme policije, privrede, financija. Ja imam jedan još zakon da donesem. I to sam juče i rekao na okruglom stolu borbe protiv one korupcije koji dva dana traje. Mi moramo da donesemo zakon o takozvanoj nezavisnom telu za provođenje akcijnog plana borbe protiv korupcije, da kažem Agencije za borbu protiv korupcije. Urađen je, strategija je urađena, ona ide sad na vladu, prolazi u Skupštinu, a mi smo već osnovali radnu grupu, ne čekajući ovo, osnovali koja treba da uradi taj kratak zakon za agenciju i kada to uradimo, daćemo i to u Skupštinu, tako da paralelno uradimo kako su usvoje strategije, tako da dobijemo i zakonsku mogućnost da osnovimo agenciju i da može da funkcioniš odmah. Hvala vam za početak. O tome ćemo se večeras razgovarati. Sa nama večeras u studiju jeste i poznati sociolog i politički analitičar, profesor dr. Slobodan Antonić. Profesor Antonić, hvala što ste došli. Kako ste vi primili danas ovu vest kada je gospodin Oli Ren rekao da smo dobili pozitivnu studiju izvodljivosti? Je li vas to obradovalo? Jeste li strepeli? Jeste li očekivali da se može desiti da je ne dobijemo? Pa neke najave su govorile da će gotovo sigurno ta studija biti usvojena. E sad, naravno, problem je u tome što vi zapravo nikada ne možete tačno da znate koje su sve posledice. Čak nekada i to
znamo iz svojih sopstvenih iskustava, nekada kada se ostvari nešto što ste veoma želeli, onda se posle toga pokaže da tu ima i nekih loših stvari, tako da eto, ostaje da se vidi. Jeste li vi, sad posmatrajući lično vas i ono kako možete posmatrati kroz prizmu društva koje je prošlo kroz sve to da bi se došlo do ovoga, jeste vi to veoma želeli i da li ste sa nečim iznenađeni? Znate šta, ima jedna pravilnost koja se utvrđuje kada poredite zemlje koje se približavaju Evropi ili ulaze u Evropu. Što je zemlja dalja od Evrope, tu imate veći procenat stanovništva koja je za to da se po svaku cenu uđe u Evropu. A što se zemlja više približava Evropi, to imate, znači taj procenat se smanjuje. Tako da imate najviše bezuslovnih pristalica Evrope u Albaniji, u Srbiji, odnosno Crnoj Gori. A da li vi to, kako vi to cenite? To što smo mi zajedno sa Albanijom, kao neko koji je toliko daleko od Evrope, pošto po to da uđemo u Evropu, kako vi to cenite? Da li je to dobro ili loše? Da li je dobro što smo u toj poziciji ili bi bilo dobro da smo možda kao Englezi, koji baš i ne idu ka tome da uđu u Evropsku uniju? Pa ne, ali Velika Britanija je deo. Ne, nisam dobro se izrazila. Oni su sastavni deo Evropske unije. Nego nisu baš tako ni oduševljeni ovaj što su... Ne, to je samo, to samo pokazuje kako jedna jaka i zrela država ume da vodi svoju nacionalnu politiku i onda kada je opet deo evropskih integracija. Dakle, niko ne može reći da Velika Britanija nije deo zapada evropskih ili NATO integracija. Ali oni su recimo procenili da je u njihovom nacionalnom interesu da zadrže funtu i oni su je zadržali. Dakle, to je, mislim, dobar pokazatelj tog spoja, znači i nacionalnog, ali i evropskog. Hoćete da kažete da mi nekome možda prigovarate da mi dobro ne znamo da vodimo nacionalnu politiku? Ne, ja mislim da je naš veliki problem, to ćemo i da pričamo, što imamo slabu državu, slabo nacionalnu državu, ako ćemo pre svega. A u Evropu ne možete bez jake države, jel? Mislim, kako ćete da prenesete bilo kakve nadležnosti da se uskladite sa Evropom ako nemate jaku državu? Tako da mislim, mi još dosta toga treba da uradimo da bismo mogli da se integrišemo na pravi način. Da. Hvala vam za početak. Ja se izvinjam, da li mogu da dodam samo nešto na ovo? Ja se potpuno slažem, ali mislim da može se sačuva nacionalni identitet i ulaskom u Evropsku uniju. Sada na sastanku u Helsinkiju svi ministri pravde evropske zemalje bili su prisutni. I engleske, i švajcarske, i skandinavske zemalje koje isto nisu, čak neki nisu članovi, a neki nisu prihvatile euro kao... Kao valutu svoju, da. Ali su, apsolutno je bila saglasnost da određeni principi, određeni standardi, moderni, vezani za borbu protiv kriminala, zaštitu ljudskih prava, borbu protiv korupcije, terorizme, apsolutno će biti jedinstveni u celoj Evropi, a neće se oštetiti identitet. Da. Hvala vam za početak. Evo, kratak blok reklama, pa ćemo onda da razgovaramo o glavnoj temi. Pa da nastavimo sa našom temom. Gospodine ministre, kažite, koliko je i šta je ova zemlja morala sve da napravi od svojih ustupaka, ono što je bilo najbolnije da bi došla do ove pozitivne studije izvodljivosti? Šta je to za vas? Sve zemlje u tranziciji koje žele da budu članovi Evropske unije, u suštini prolaze isti put. Mislite da prolaze sve isti put? Isti. Pravila Zašto su Slovenija doneta, nije prošla isti put kao što smo prošli mi? Pravila su donete još 1993. godine. Sve su prošle isti put. Neko bezbolnije, neko bolnije. Jer to je zavisilo i od materijalne situacije koja se nalaze. Ja sam bio u Sloveniji, pa mogu da vam tvrdim da su prošli. Dovoljno smo naučili neke stvari, da sam ja, na primjer, uzeo za monitoring Slovenca, da nam on pomogne oko određenih programa, obzirom da smo imali tu mogućnost da biramo, a oni su, pre svega, znaju naše područje, a s druge strane, oni su neposredno pre toga postali članovi Evropske unije. Kažete, čemu su vam pomagali Slovenci? Pa mi smo uzeli za određene projekte, evo, vezano za korupciju, organizovani kriminal i još neke stvari, tako da će oni to uraditi. Koje pregovaramo, pa kažem, data je njima mogućnost da mi biramo i za njih se stajale Nemačka, Francuska. Znači korupcija, organizovani kriminal i šta još? Pet šest stvari imamo koje one treba da urade. Znači mi smo sami mogli to da izaberemo, vezano za zatvore i slične stvari. De facto, probamo da uradimo jednu stvar koja je po meni dobra, a to je da oni su prošli taj put od 10 godina. Napravili su određene greške, ja sam i razgovarao sa njima. Koje su oni napravili greške? Ajde da ćemo nešto osim slovenskog greške. Oni su imali sličnu situaciju našoj. Na oko je delovalo da imaju bolju nego mi. A reći vam da nije to tako. Pa su dva puta menjali te zakone i to na zahtjeve Evrope. Koje zakone, iz koje oblasti? Zakone o pravosuđu.
da li ima određena nezavisnost, ima li ono nasleđeno stanje kadrovsko i došli u situaciju da ne mogu voljano zaštite interese ni svojih građana, a boga mi ni investitora. E onda su rekli, pa ne možete tako, nije sud država sama po sebi, nego deo države. Pa su morali da promene. Neposredno pre nego što sam ja dolazio, ponovo su morali da vrše određene izmene, pa je tadašnji ministar, gospođa Cerar, Mire Cerara, supruga, imala ovlašćenje da ona može da predlaže predsjednika Vrhovnog suda i da vrši valjanu kontrolu ministarstvo, pa čak i javno da iznesu, oni imaju jedan takav sistem i da se javno pokaže narodu šta ne valja. A ne valja sledeće. Ljubljana ima približnu neažurnost kao i beogradski sudovi. Znači, još nisu našli ono adekvatno rješenje da pokriju taj. Oprostite, doćemo do pravosuđa, a to je ono negde direktno i vaša nadležnost. Ne govorim o čemu se radi. Ali ono što je negde najbolnije, a u posljednje vreme vas nekako narod identifikuje sa jednim tim segmentom vrlo značajnim u ovom društvu, jeste izručenje haških optuženika u Hag. Kažite, molim vas, pošto nekako se stekao utisak da je to išlo glatko ili, kako narod kaže, ko po loju, šta ste im obećavali kada su oni tako pristajali da idu u Hag? Pa evo pitanje, molim vas, ovako. Da li su vama nešto iz Haga obećali, a što vi ne možete javno kazati, pa i ne morate ako ne možete? Pa ste vi to obećanje iz Haga dali našim haškim optuženicima, pa su oni na to pristali? Evo ovako. Prvo, to je jedan segment čisto političke kočnice koja predstavlja za ovo što mi radimo. Daleko već 99% mog posla sa svim na drugom planu odvija. Imate jednu stvar, bar ja sam uočio u razgovoru sa ljudima, dođe advokati, kažu, znate, on je zainteresovan da ode dobrovoljno ako država stoji iza njega. Tražili su u par slučajeva da je baš ja budem i kažu, vama veruju. Ljudi dođu i kažu, može, dobit ćete garancije, dobit ćete da dođemo da branimo te garancije. Nije dovoljno, znate, pismene garancije. Većinom slučajeva ono prethodnih odbiju, kažu, pa imate to pismeno, ali to nije dovoljno. Dođete da ubeđujete njih da ćemo zaista mi ispuniti te obaveze koje smo dali po garancijama. Da ćemo pomoći materijalno porodicu. Imate porodice gde su ostala deca, nezavršene škole, studenti koji treba pomoći da završe izvinost na put, nerešena stambena pitanja i mogućnost da se otputuje, da se vidi porodica sa tim ljudima i naša želja. Verovatno su oni shvatili da najzad država zaista stoji iza svojih građana. Dokle god važe prezumpcija nevinosti, mi smo u obavezi da pomognemo svoje građane. Mislim da su to shvatili, ja sam se to uverio sada odlaskom i u Ševeningen. Ja se tražio da vidim sve ljude. Kogod je hteo, mi smo porazgovarali. Ja ste razgovarali sa Slobodanom Miloševićem? Jesam. Šta vam je rekao? Koliko ste se dugo zadržali, šta vam je rekao? Pa da vam kažem, ja sam mogao od 1 do 5, do 15 do 5, toliko traju posete. I pošto je 20-ak ljudi bilo, u onom prvom delu razgovarao sam 4 do 5 ljudi zajedno, po 20-ak minuta, ljudi mi iznose svoje stavove, mišljenje i ovo. Imalo je tu vrlo interesantne stvari koje neki nisu hteli ni da prenesu. Prema kada kažu, znate, ministre, da je država stajala do sada iza nas, kao što sada stoji, mi bi možda bili bolji. Mislim na one ljude koji su čak sarađivali sa Haškim tribunalom i pravili nagodbe, a sad shvataju da je greška. Nemojte mi pitati za imena, ne bi bilo korektno. Imalo je ljudi koji su rekli, pa molim vas, ministre, ajte završite ovo 10 godina kameno vrat u Srbije, ne može ni ona nama više pomogne. Dajte to, završite, vi ćete sigurno bolje moći. Da, pitanje haških optuženika, da svi budu izručeni. Nas, jer ćete moći. Jer su oni shvatili jednu stvar, vidimo, oni prate. Znate, ja mislim da mogu da vide Pink, čini mi se i BK. I oni vide tačno i šta je urađeno na ovom planu izmjena zakona i šta je urađeno sa sudovima, ne bi li omogućili njihov povratak u zemlju, odbrana sa slobode i ja sam ubeđen, a vidim da je to i oni shvatili da će dobar broj predmeta biti nama ustupljen. Šta mi je rekao konkretno Slobodan Milošević? Šta je to što ste zapamtili da vam je on rekao?